znam da je bila 72. godina kad smo se upoznali na terenčetu ispod njegove zgrade gde se igrao basket. I gde smo mi zaljubljenici u taj sport svaki dan igrali po jedno 3-4 sati košarku. E sad, on se pojavio negde iz nebuha sa gitarom i seo je na travicu pored i počeo on da svira. Malo mi smetalo u toj mojoj igri. Na kraju kad smo završili basket, ja sam mu prišao i pružio sam mu ruku, rekao, ja sam Mikica, Mikica me zovu, a Milan sam po imenu. I on kaže, ja, super, pa kaže, ja sam Milan. I tako smo počeli neko naše druženje. On je još par puta izašao tu na travicu, a posle smo odlazili kod njega u njegovu sobu. Da sviram, on mi je pokazao prve akorde. I onda sam ja išao kući vežbao i šta sam navežbao, pa dođem pa mu pokažem i tako dalje i tako dalje. I onda je on meni svirao neke njegove pesme. Sećam se o njegovih nekih pesama koje je on napravio pre 75. A ovako ću sad da ocenim, Grad se zvava. To je napisao, pošto se preselio dole u 23. blok. Na Novi Beograd. Do 75. je bio na Konjarniku, tamo gde sam stanovao i ja. Ako kreneš da tražiš, a ne znaš ni koren, ni fabrički broj, to su stvari u nama, to je naš polično svezani kroj. Težak vazduh i dim oko nas, to je mesto gde živim, gde trošim godine radosti i dan. Koliko sam znala od starijih momaka u kraju, Mikica ima maltene kultni status jer je igrao basket, već tada svirao gitaru. Dok sam ja šarao, igrao sam košarku, bio u Krsmanoviću, imao devojku, tako dalje. Milan je dosta radio na sebi. Ja znam da je on krenuo da 72. ili 73. u 11. gimnaziju. Mada sam ja upoznao u gimnaziji, znači on je bio dve godine stariji od mene. Onda sam preko Milana upoznao Gagija. I sećam se da smo nas trojica počeli to akustično. Počeli smo Gagi, Milan i ja nešto da sviramo Neil Younga i James Taylora, te stvari smo počeli da sviramo, Carol King. Beatles-e isto, sva trojica smo onako pevali, Gagi je manje pevo, ajde, on je pevao neke treće vokale, mi smo to vežbali. I posle toga smo polako počeli da pričamo o tome da napravimo band. Čarobno vreme, čarobno vreme. Vežbali smo kod Švabe Radomirovića u podrumu. To su moji tinejdžerski dani, znači 17 godina, 18 godina. Koji svi bendovi kad si ima 18 godina, znači tad si pun snage, entuzijazma. Na jednom voksu smo vežbali, odnosno njih dvojica, Milan i Gagi, su svirali. Jedan je se uključivao ulaz za tremolo, a drugi se uključivao onaj normalan ulaz. Razumeš, sad je tu bilo ko će da se uključi u tremolo, zato što je to vrlo nezgodan ulaz bio. Znam da je uvek bila fora samo da mogu da imam prljav ton, da mogu da izlažem, da to zvuči lepo. Ej, se sećaš da je Dule nikad imao bubnjeve? Pa je donosio neke činele, neke, bože me sačuva, kante nabavljao. Sećam se. To je bilo pre prvog koncerta. Navežbali smo neki repertoar od recimo 7-8 stvari, 10 stvari. I sećam se da je to je išlo preko Gagija, preko gitariste Geze iz grupe Tako. Od njega sam sve sezone skidao. U to vreme Gagi Mihajlović je bio moj lični prijatelj i tako sam upoznao celu ekipu. To su bili prvi ljudi koji su nas pozvali na neku njihovu svirku. Da malo osete binu, da iskuse kako to izgleda. U krajnjem slučaju biti rock muzičar. Znači prvi naš zvanični nastup je bio u Pančevu, u nekoj školi, gde su oni imali koncert, a mi smo učestvovali kao predgrupa.
interesantno se zvučalo. Obzirom da im bio prvi nastup. Svi smo bili klinci, svi smo bili gladni da uradimo što više, da to plasiramo i sve je imalo to neki onako, znaš, ukus nevinosti, mladosti. To je bilo vreme kad, bar za nas, za moju generaciju, potpuno nevino i istraživački gledali smo na muziku kao nešto, kao da otkrivamo novi kontinent. Kad se limunovo drvo pojavilo, rock and roll u ovoj zemlji je bio na jednoj od svojih prekretnica. 70. godine su bile istovremeno i najdosadnija i najuzbiljivija dekada možda u kompletnoj istoriji rock muzike. Veliki broj sastava koji je tu negde bio na nekoj sedokreći između progresivne muzike, roka i nekih drugih žanrova, čak poluzabavne, polupop, polurock muzike. Popularna muzika krajem 70-ih je zapravo došla u ćor sokak sa tim nekim pravcima. Takozvani progresivni rock ili simfo-rock praktično sve uzeo pod svoje i u jednom trenutku, kako izgledalo, ukinuo svaku mogućnost da se rock'n'roll vrati svoju suštini, koja sastoji u energiji u tri akorda. Poslednje hippie vreme, u stvari hippie već dan umro, ali kod nas još uvijek bio živ. Punk i novi talas, oduvavši sa jednom neverovatnom lakoćom takozvane simfoničare, znači perjanice simforoka ili progresivnog roka, vratio rock'n'roll toj suštini i une u njega ponovo onaj duh koji je rock'n'roll i pretvorio u važnu i uticajnu stvar. U takvom, dakle, jednom prevratničkom ambijentu koji je doneo punk i koji je doneo novi talas, postoji Limunovo drvo. Limunovo drvo je jedan od najvažnijih srpskih bendova zbog toga što te 77. na 78. godinu u Srbiji praktično ni nije bilo rock'n'rolla. Postale su neke anahrone grupe koje su taj svoju ideju rock'n'rolla otaljavale. Ali nadolazila je jedna energija. Osjetio se tu neki naboj da će tu biti dobra muzika. Beograd je velik grad sa puno identiteta, sa puno različitih ljudi skupljenih sa svih mogućih strana i to je doprinulo da taj kraj 70-ih, a kasnije početak 80-ih bude zaista plodonosan za sve nas i to su ti neki koreni. Ono se priča o tome kako je Beograd bio in, kako je celo Jugoslavija zapravo bila u trendu, znala je šta se dešava i tako dalje. Jeste li sa jednim dilemom, sa jednim zakašnjenjem, koje je u nekim sredinama bio 2 godine, a u nekim sredinama, boga mi, kao što je Beograd, i cele 3 godine. Tek posle toga, znači negde 78. 79. godine, počinu da se formiraju malo u nekim glavama muzičara te neke ideje kako bi to moglo zvučiti, a da bude kao novi talas, jer su i oni bili podstaknuti time da je to neki generacijski zvuk i Limunovo drvo očigledno je jedan period kuvanja tih ideja, jedan period u kome zapravo imaš situaciju u kojoj neki mladi muzičari pokušavaju da nađu svoj izraz. U svim većim centrima nekadašnje Jugoslavije se na neki način stvorila scena. Dosta bendova je se začelo u to neko vreme. Tad se svaki mesec se pravili novi bendovi i raspadali stari. Svako je od nas imao ili gitaru ili kabel ili neko pojačalo pa smo menjali jedan s drugim šta smo imali. Znaš, kad si mlad, ništa ne može da te nešto sputa, neke trivialne stvari koje nabiješ vremenom, znaš, ono, kad si stari i to sve, svi smo od nekih navika satkani. Ali ono, kao klinci,
Ništa nam nije bilo teško i stvarno smo to odrađivali s toliko elana. To su bila zaista blesava vremena. Beogradski SKC je bilo jedno od kultnih mesta gde se stvarala ta nova muzika i gde, to je bio prostor gde su mnogi sastavi, bendovi, umetnici radili svoje performanse, radili svoju muziku. Mi smo ovde u Studentskom kulturnom centru 78. najviše zahvaljujući senzibilitetu Mome Rajina uspeli da napravimo jednu atmosferu, a nosilac te atmosfere je bilo zapravo limunovo drvo. Limunovo drvo je jedno od bolje čuvanih tajni, da tako kažem, beogradskog rock'n'rolla, jer to je važna grupa o kojoj se malo zna. Teško je setiti se svih detalja, no ono što mislim da je važno jeste da je to bio za mene jedan početak, jer sam počeo da radim u SKC u tom spoljnom programu i imao nameru da ne forsiram one mlade ljude koji sviraju kavere, koji liče na ovo ili ono, nego one mlade ljude koji imaju želju, imaju na kraju i talenat, da napišu svoju pesmu. U tom smislu mi je bilo veliko zadovoljstvo kada su se pojavila dva dečaka u mojoj kancelariji jednog dana i rekli mi smo iz limunovog drveta, to su bili Gagi i Milan. I ja sam ih pitao i šta svirate, pa kaže oni sviramo svoje stvari. Ja sam rekao izvanredno, to je ono što me zanima. Oni su prvi forsirali svoju muziku. I to je ono bilo, uglavnom su klinci smo skidali te neke pesme. Pesme nisu, ne znam, skidali, što je tad bilo moderno, čak Popašina je recimo svirala Cream ili Hendrixa. Limunovo drvo je imalo neke svoje pesme. I to je nešto čemu smo svi težili. Milan i ja smo pravili stvari. On me zaintrigirao strašno svojim načinom pisanja. I negde 76. ja mislim da mi je prvi put palo na pamet da nešto napravim, neku melodiju na reči Alekse Šantića. I to je bila prva stvar koju sam ja iskomponovao. Ne veruj se zvala. Ne veruj u moje stihove i rime kad ti kažu draga da te silno volim, u trenutku svakom da se za te molim i da ti ustala uredujem ime. Postoje ona strepnja kako zvuče te njihove stvari, međutim kad sam otišao na prvu probu, bio sam zaista fasciniran. Mi smo im se svideli i počeli smo tamo da vežbamo. Jednostavno smo imali sreće da se tu uglavimo i dobijemo termin i da vežbamo tu i primili su nas i volili su nas. Duhoviti ljudi, neposredni, tu je bilo puno smeha i puno sreće na tim njihovim probama. Momu sam obožavao i Pajkić je tad bio ono potpuno okej sa nama. Oni su vrlo lepo sarađivali. Preko puta tamo, sada je sve to Lagurina knjižara, do nje je bila dvorana mala, gde smo imali probe i gde se sviralo i gore iznad sala, koja je sad gore ta sala, gde je Limunovo drvo imalo svoj prvi koncert. Pre tog prvog velikog koncerta u velikoj sali SKC, između proba nekoliko pesama, uvežbavali ste jednu novu stvar koju ste upravo napisali, Milan ili već ko je napisao, pre dva dana praktično, i trebalo je da se ta izvede. E sad, Gagi je imao problem sa solom, kako da otvira solo na gitari, a Milan mu je otpevao i ti ste mu otpevali kako bi trebalo da zvuči taj solo. I on je to ponovio na gitari i te večeri je izveo na gitari.
njihov koncert u SKC-u. Sećam se tog utiska, a to je da je to bilo nešto zaista vredno. Samo koncert imao kao dva punkta. Jedan je taj svirka brza, a onda je kao bio neki kao mali intermezzo gde je Mikica izvodio neki evergreen. Meni je melodija mnogo bitna, melodičnost. Nisam bio kao Milan je jako vole bendove koji su išli iznad melodije. Znači i melodiju, ali su putovali sa harmonijama. Limonovo drvo je u prvim fazama bilo sastavljeno od uticaja koji su stvari bili odjeci svega i svačega. I hipi kulture i jazz rock kulture. Ja sam napravio temu za 20 minuta koja je bila neki jazz rock koju smo iskoristili na prvom koncertu. Taj prvi koncert gore u gornjoj sali, kad je bio Gile, ekipa, kad su sedeli, bilo je sedenje onda, ako se sećaš. Da. Kad je Gile rekao, go gi, ja sam gledao nebrojeno mnogo koncerata grupe Limunovo drvo i volao sam Limunovo drvo. Sa neke vremenske distance, ovako da kažem poveće, to mu dođe skoro 40 godina, 30 i nešto, skloni smo da ono malo stvari idealizujemo, ali je činjenica da imali su neki kultni status i jednostavno smo im samo da kažem divili to i taj neki trenutak kada sam ih upoznao, odnosno kad smo ih upoznali, jer Gile je sa Gagijem sedeo u klupi i to je da kažem bila ta neka linija kako smo se upoznali, nekako kao da sam upoznao, ne znam, Hendriksa otprilike. Gagi i ja smo se upoznali u trećem razredu gimnazije, kad je on u stvari ponavljao treći razred, jer je bio stariji od mene godinu dana, onda je došao u moje odelenje i onda smo brzo uspostavili kontakt i počeli se družimo i sedeli smo dugo u istoj klupi i preko njega sam ja u stvari upoznao malo bolje i sve ostale članove Limunovog drveta. Milena sam znao iz viđenja sa odmora u gimnaziji, ali on je bio dve generacije stariji od mene, čini mi se, i nikad pre nismo razgovarali, viđali smo se samo kao na odmorima. Privatno su mi vrlo brzo ušli pod kožu i stvarno mi se dopali. U jednom smislu fasciniralo bio je neosporan talenat koji su ti mladi ljudi imali u izgradnji sopstvenih pesama koje su pre svega bile, pa moglo bi se čak reći za to vreme, i složenog harmonijskog sklopa. Limunovo drvo je u tom smislu bilo meni zanimljivo jer me je podsjetilo ne na tradiciju ritam i bluze i onoga što su svirali Stonsi i tog nasleđa, nego na nešto što su radili Beatlesi svoje vremeno još na početku 60. godina, a to je da su uzeli osnovne postulate rock'n'rolla, ali gradili sobstvenu harmonijsku strukturu. Pop rock, rock pop kompozicije. I šta sada tražim? Thank you.
strašno simpatični, klinci napaljeni i veoma zainteresovani da od svoje muzike i od svojih stavova probaju da nešto urade. I posle nekoliko svirki oni su već zvučali kao jedan, pa moglo bi se reći, ozbiljan bend. Znam da je to bio u SPC-u i da mi je neko rekao, evo, to je bend koji dosta obećava. Osveženje na tadašnjoj beogradskoj sceni. Limonovo drvo, ja mogu kaži, bio jedan od mojih omiljenijih sastava koji su imali taj, ajde, u ono vreme nije bio taj termin, ali možemo da koristiti underground band, koji je imao vrlo izraženu popularnost u samom Beogradu i od strane, nazovimo to, kritičkih krugova i od strane publike koja je dolazila na te i takve performanse u SKC-u, koji, moram biti iskren, nisu bili retki. Znači, to je bila reč Limonovo drvo koje niko nije zaboravio i koje je bio u SKC-u u tom vremenu. To je bila važna, najvažnija reč među ovim grupama koje nisu to, Bijelo dugme i te poznate grupe, od svih tih grupa koje nisu bile sa pločama i svim tim stvarima, je Limunovo drvo svako znao. Mi su stvarno vrlo interesantan bend koji je tako imao neku potpuno drugu priču od ostalih koji su u to vreme prašili ono kao negde na tragu panka i novog talasa. Oni su bili neki bend, koliko se ja sećam, koji je imao neki malo drugačiji ovaj izraz. Limunovo drvo je bilo prvi bend koji je doneo jednu evropsku energiju. To nije bio baš sound punka, ali se u vazduhu osjećao punk, u atmosferi, u odnosu između benda i publike. Kad god pomislim Limunovo drvo, ja nekako imam asocijaciju ljudi koji su uzeli najbolje od hippie ideologije i najbolje od punk i new wave senzibiliteta. I nije naravno ni nelogično što su iz Limunovog drveta kasnije nastali i Šarlo, i Ekaterina, i Disciplina, Kičme, i ko zna sa šta još. Melodični hard rock band sa nekim tadašnjim, kako se to zvalo, progresiv elementima, kao nekim ono, uticajima jazz roka, simfo roka. Znam da je Milan, ono, kao i ja u to vreme, dosta volao i Yes, i Genesis, i sve te ovaj, neke progresiv, kako se to zvalo, bendovi iz tog vremena. A već su u stvari kao malo išli ka nekom jednostavnijem zvuku. Tako da su bili u stvari neki ono, neka prelazna varijanta između onoga što je postalo New Wave i onoga što je pre toga bilo ovaj, kao taj neki progresiv zvuk sa dosta elemenata nekog hard rocka melodičnog, tako da ovaj, tako bi možda najlakše ovaj, opisao Limunovo drvo. Svi su voleli Beatlese, koliko ja znam, barem Gagi, Milan, Mikica. Limunovo drvo je u tom smislu zanimljivo jer je karika koja spaja, odnosno pravi glatkim taj prelaz između jednog, ajde uslovno da kažemo, zastarelog tipa shvatanja muzike i jednog novog duha koje je u svakom slučaju doneo novi talas. U tom smislu je Limunovo drvo zaista ne samo zanimljivo, nego i značajno. Izuzetno značajan bend iz koga su potekli važni ljudi i koji je ukazao na neke važne pravce kojima bi eventualno tadašnji jugoslovenski rock'n'roll mogao da se kreće. Niko nije mogao da nastavi ni u kakav žar i nisu znali ljudi kako da nas predstave, osim kao Limunovo drvo, što je s jedne strane bilo dobro, jer je to bio naš brend, da kažem. Bend je zvučao dobro u ono vreme. To se meni ništa nije sviđalo. Pa su nastavili pod simfo rock, ma nije to nije ni simfo rock, to nema veze. Oni su bili na prekretnici između kompleksnih formi, nekakvih hard simfo kombinacija i onoga što će doći, dakle daleko energičnije, svedenije muzike koja je došla kroz punk. I po toj granici oni su se veoma uspešno kretali. Stvarno smo bili šareni što se tiče žanrova muzičkih. Meni je to izgledalo kao bend u kojem različiti ljudi ne znaju šta hoće. Limunovo drvo su izvodili neku, može se reći, za ono vreme modernu
i urbanu varijantu roka, ali možda na onaj način koji su to radili njujorški sastavi iz druge polovine 70. godina, koji su koketirali sa New Wave-om, ali da recimo da taj New Wave kao prefiks i kao muzički žanr je u slučaju Limunovog drveta bio tek samo jedan deo njihovog izraza. Te ono što sam ja videla i čula, meni više ličilo na neku psihodeliju, malo mi je vuklo na Smak, malo mi je vuklo na Pink Floyde, po nekoj mojoj varijanti, ali u svakom slučaju je bilo vrlo zanimljivo. Vrlo čudni dueli vokala, gitara. Da volim kad neko ima stav, volim kad neko zna šta hoće. Svako pravi svoju muziku na svoj način i osjeća. Nema potrebe da stavljamo ljude na neke tronove, neko može da se svidi ovaj, neko može da se svidi ovaj, to je sve vrlo diskutabilno. To prave novinari i oni koji imaju potrebe da stavljaju njih, da im da prave zbog nekoga ovaj lestvice ili ove skale po kojima se cene. Limunovo drvo je bilo najnapredniji bend tog trenutka u Beogradu, znači imali su te neke čudne stvari, instrumentale koji su bili jako zanimljivi. I aranžmani su bili vrlo posebni. Nisu baš imali tu običajnu strukturu. To je bila vrlo kompleksna forma tih kompozicija. To je bio neki sedmi krug ili tako nešto, ili neki krug, ili u pitanju. Sedmi, osmi, deveti krug se sećam da su postojali. Ja se sećam jedne pesme koja se zvala Deveti krug, koju u ono vreme je puno ljudi analiziralo i predstavio je njihov jedan od koncertnih aduta. Prvo je bio napravljen Deveti krug. Sećam se za taj prvi koncert je napravio Milan taj Deveti krug, kad je donao. Ja nisam mogao da verujem, ja nisam teo da učestvujem uopšte, ja sam pobegao sa scene. Bio je neki rock, ne, bio neki miks svega i svačega. Uletalo se u neku dvojku. Kraju čega je počeo Milan da peva no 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 no. Rekao Milan, bre, nemoj, to stvarno nema. Ne, on je, baš je, ne znam, stao iza te pesme kao da odbrani kineski zid, nemam pojma, mislim, da toliko se uhvatio za tu pesmu, da nas je ubedio da odsviramo to na koncertu. I on je imao osjećaj uopšte ovde bila ta atmosfera, performans, on je prisustvovao tim performansima Termin X, mi smo imali da svakog četvrtka se skupimo, da vidimo ko šta je u stanju u jednom trenutku da uradi. Uopšte nije bilo nikakvog koncepta, nikakvog sinopsisa, nego grupa ljudi koja je raspoložena da nešto radi na sceni izvesno vreme. I to nam je bio kao zadatni termin, i iz tog termina su mnoge ideje dalje izlazile i širile se. To je bila ta kreativna atmosfera, znači emocija i energija, tako bih rekao, to bi mogli tako da zaključim. I on je to svojski odsvirao, malo isfalširao, dobro, svi smo isfalširali. Jednostavno smo ispoljavali najiskrenije ono što smo u sebi nosili. To je bio kvalitet tada Slovenskog kulturnog centra, da su razne linije umetničke, savremene, bile u dodiru. Drugde bi to bilo razdvojeno, ali ovdje je bilo puno međuuticaja i ti međuuticaji su bili vrlo značajni i uticali su na to da nastanu takve grupe kakve su nastale na kraju krajeva, koje su visoko artificijalne. Ja sam se sakrio, sećam se iza scene i gledao njega kako peva taj na no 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 no. Ne znam zašto, ne
meni je to toliko van svega bilo, van celog konteksta toga šta smo mi radili, da eto tako jednostavno se pobegao, posle ljudi da li su aplodirali, jesu. Znači, mi moramo da kažemo da bez limunovog drveta ne bi ni bilo panka ovde. Sedmi krug je bila neka cepačina. Sve su bile dobre stvari. Nekako su se sve te pesme uklapale u taj, da kažem, konstruisani haos naš muzički i tekstualni. Još jedna stvar koja je bila fascinantna kod njih jeste da svirali su na dva ili tri meseca u takvim pauzama i svaki put kad bi došlo do nove svirke, oni su došli sa pregrštom novih pesama. To je zaista bilo ne samo ohrabrujuće za njih, nego i veliko zadovoljstvo za mene, jer nijedan koncert oni nisu ponavljali, to nije bilo ponavljanje nečeg prethodnog, već je to uvek bilo nešto novo, u smislu da su svirali nešto iz prethodnog seta, ali i gomilu novih stvari. Sećam se, da, sećam se, mislim, naravno, dosta pesama, ne mogu sećati sad svih naziva, ali ono, su pesma Limunovo drvo. Limunovo drvo sam ja totalno osmislio ceo. To je neka balada, da kažemo. Sanjao sam, voće odabrano. Sokom da mi vlaži svoje grane, oko mene steže. Ne beri me, već me lepo traži. Zasmeo, a ja sam ga kido. Otad niko više nije vido. Novo drvo. Onda, ona Milanova, ja sam uvek bio tvoj. Ti se sećaš te stvari? Kako ne je? Kako traži svoj pogled na život. Malo mesta pod suncem, malo sna. To su obične stvari koje uvek pričaš da nikad nisi sama. Uvek pričaš da ljubav tražio sam ja. Da li te čine srednom reči koje posluju ponavljam ja. Ja sam uvek bio tvoj. Ja sam uvek bio tvoj. Ja sam uvek bio tvoj.
onda u Drvo su puno obraćali pažnju na same tekstove. Što se tiče tekstova, tu je bilo ono klasičan post-tinejdžerski manir, jel da, o kome svi mladi ljudi razmišljaju i šta stavljaju u svoje pesme, sa primesama čak i socijalnog odnosa. Sećam se Crni hleb. Meni uvek bila draga i dobro je zvučala. E, to je baš socijalni tekst. Baš onako jedan jedna od ranih tih socijalnih... Social funky. Tako je, social funky, da. Ali gitarski, da. Da. Maksa je dao solucije za bas linije. Imao je svoj solo neki koje, sećam se, koje je fantastično svirao i bio je interesantan za taj period. Niko nije svirao solo na basu, koliko se ja sećam, tad nije bilo. Maks je jedan izuzetan basista, od koliko sam mnogo naučio da sviram vas. Vrlo, vrlo dobri svirači, svi članovi benda. Jedna izuzetna ekipa i Dula i Maksa. Tako da je Limuno Drvo značajno zbog, pre svega, što je iznedrilo jednog Milana Mladenovića kao izuzetnog autora. Kogod želi da dobro razume ko je bio Milan Mladenović i zašto je on bio tako važan za istoriju ovdašnje muzike, mora potražiti korene odgovora na pitanja koje ga zanimaju upravo u Limunovom drvetu. Šta ono da se kaže o bendu gde je ono, ne znam, Milan Mladenović bio prateći vokal i ono ritam gitara. Sad neko zamisli kakav je bio Mikica kao pevač, Gagi kao gitarista. Mikica je bio prvi ozbiljan pevač u to vreme. Kojih ruke lome, zar ne znaju nikovu muku, zar ne znaju da greše u tome, što ti daju uku. Gagi je bio odličan gitarista. Gagi je bio strašan gitarista. Jedan od ono... od likova koji ima svoj zvuk, ima svoj stil sviranja. On je voleo Cepeline, pa je, zvali smo ga Tatirlu, Tatirlu. Kao... I još uvijek je ostalo, tako Tatirlu. Da. A ne, sad tako, nema tehniku. Odskače žica, tako Tatirlu, nema Tatirlu. Tatirlu, Tatirlu. Ne, više, znaš kako, on ima nežne rukice. Ima nežne rukice. Od samog starta imao prirodan talenat za solo gitaru. Bolje je bio gitarist od Milana. Gitarijade značile sve tada. To ne, pa pazi, ono... to je bio sistem svirke, ono, da se upoznaju takmičenje kao... Da. Sistem vrednosti, totalno, sve ono... gitarijada, ova ona, na koliko ste gitarijada bili, ovo ono... Mm-hmm.
Moje direktno iskustvo sa Limunovim drvetom obuhvata, nažalost, samo jedan jedini koncert koji sam gledao, odnosno jedan jedini nastup, čak jedan koncert, na manifestaciji koja se, ako se ne varam, zvala Rock Block, u bloku 45, gde je nastupilo mnogo bendova i nije bilo lako izdvojiti se, ali se veoma dobro sećam da sam reagovao na Limunovo drvo i da mi se bend dopao, da sam pomislio, bilo bi zanimljivo čuti nešto više od njih. Te neke varijante da kad, na primjer, ne može Dule da svira, onda je V da svira. Dule bio i Švaba koji nije svirao u Limunovom drvetu, ali... Savirili smo, znači, to je 78. godina, avgust mesec, u Trpnju. Tad je Švaba svirao vas cijel avgust. Pre nas svirali drugi način. Do avgusta, posle toga smo mi sjeli. O, to je bila tezga. Tu sam ja upoznala Mikicu, tu sam upoznala Švabu, tu sam upoznala Duleta, tu sam upoznala Gagija, tu sam upoznala Gileta. Jao, tezga u Trpnju, tu se svašta ispodešavalo, evo te. Gagija je došao pred sam kraj, u stvari, kao više da ih poseti. Gagija je pao na popravni srpskom. Pa nije mogao da ide. I onda smo Gagija i ja posle popravnog ispita otišli zajedno, u stvari, u Trpanj. Limunovo drvo je imalo šihtu u Griču od 8 do 11 sa dve pauze. U nekom kampu. Limunovo kamp, šatoli. Kamp, šatoli, svirke svake veče. Ono što je sledilo, u stvari, bilo je mnogo zanimljivije. A to su bili odlasci na plažu. Kad se u 11 sati zatvarao Grič, nosile su se gitare i vino i odlazile su se na počet, ona čuvena plaža u Trpnju gde se nastavilo zvezdanje do rane zore. E to je ono što čitavu tu ekipu učinilo zajedničkom i što se negde obeležilo čitav život. Pamti neku, ono, kako se to zove, da li rimska noć, nemam pojma šta, kad se svi ogrnemo u čašove kao neke toge, cijel kamp i služeno s lubenicama devojke na pladnjima. Bilo mi super. Jutro i prođe podne i okrenu se dan. Siđe veče tiho u taj san. Nesta jutro i nesta podne i nesta sunca sjaj. Zraku je u snu došao kraj. To beskrajno je duh. Ovo je bila stvar na kojoj Gagi napisao reč. Dobro veče, Novosađani. Sad ću vam opati. TV. Ti se ne sjećaš TV-a. TV, Milano. TV pesma. Tadam, padam, tadadadadadadada. U to smo svirali u Novom Sadu, u Studiju M. Sećam se.
televiziju i reklame. Meni je jako krivo što sam ja krajem 70-ih bila jako, jako mala, pa nisam mogla da gledam koncerte Limunovog drveta. Ja sam bio dugogodišnji posmatrač koncerta Limunovog drveta i onda sam se združio s njima. Ponajviše sa bubnjarem Duletom Dejanovićem. Smo se nekako u to vreme svi kretali u istim krugovima, a tih krugova je bilo jako malo i bili su veoma tesno povezani. Svi su obećavali veliku karijeru Limunovom drvetu. Negde u jesen 79. smo bili u Lapidariju, su svirali u Zagrebu i tamo nas je Hus iz Parnog Valjka, gitarista, kontaktirao i rekao da bi želeo sa nama da proba da napravimo neki demo, da dođemo u Zagreb da napravimo demo snimke. Hus je naravno bio već tada veliko etablirano ime, kao i ceo Parni Valjak. Neposredno posle toga, posle mesec dana smo otišli u Zagreb kod Trulija u studio. I tu smo snimili 9 kompozicija, demo snimaka. Sećam se kod Husa, kući sam se slušao njihove demo snimke koje je valjda njemu se to jako dopalo i teo da producira. Sećam se Husove majke koja je pričala jao kako su divni. Kao super je bend, nevjerojatno. Ali nije bilo baš jasno da li su to demo snimci ili je to ono definitivni album ili šta je, uglavnom ništa nije izašlo. Utvrdili su Hus i Truli da bi tu moglo da bude snimanje, pošto je Truli snimao prvi album Prljavo kazalište, onaj sa jezikom. Snimao je, mislim da je bio termin negde u martu 80. treba da bude. Tako da je bilo logično očekivati od tog benda da će imati svoju prvu ploču, međutim onda je sve intenzivnije došao taj novi talas. Taj koncept nije trpao nikakve terce i te gitare kao te koje tako sviraju. Agenda je bila da svako može da svira. Znači svako ko ima talenta, ne mora znači da mora da bude pevač i gitarista, ali može da se pokaže i to je to ono što je u stvari obično malim, ali talentovnim ljudima u stvari otvorila vrata i to je u stvari najznačajnija stvar panka i novog talasa. Gde ih nije presekao novi talas, možda bi oni tu muziku koju su svirali i isterali u vidu vinila. I tako je Limunovo drvo nekako ostalo u zapečku. Šteta je što je Limunovo drvo zapravo koje je nekako bilo večita, neka nada, nije uspelo da snimi i objavi taj bar neki album i da ostavi neki ono konkretan trag u stvari u diskografskoj istoriji tadašnje Jugoslavije. Prosto mi je žao što se nekako pre sudbine upleo u to da Ben nije objavio nikada diskografski ni jednu svoju numeru niti ploču. Limunovo drvo je u svakom slučaju bio bend koji je za onaj period morao da ima album. Gotovo sam siguran da krivica u ovom slučaju nije bila njihova. Sigurno je krivica bila na strani izdavačke kuće koje nisu imale sluha ili nisu razmišljale da bi to moglo biti kao i većina njihovog načina razmišljanja komercijalan projekat. Limunovo drvo je počelo lagano da se osipa u nekom momentu. Kada je to bilo tačno? Krajem 79. Moje mišljenje je da su oni bili mnogo više na neki način isceđen bend svojim dugotrajnim i požrtvovanim radom, a da taj rad nije uspeo da dobije svoj željeni status kakav je bend u ono vreme zasluživao. Nekako su valjda ostali zamor. Verovatno nemajući u to vreme jasnu sliku kako i na koji način dalje. Da je potrajalo, ja verujem da bi otišlo na tu stranu koju u istoriji muzike kasnije nazivamo power popom, a to su kao bendovi koji sviraju gitarski rock, ali na pop manir sa prelepim harmonijama i harmonijskim sklopom i insistiraju na tome. Zadnja svirka nam je bila u SKC-u zajednička dole u Maloj sali, gde smo izveli Fenomena posle koji je Milan uzeo na album Šarla Krobate. Oni su ga napravili u Šarlu da bude malo to punk više, a ja sam ga napravio da to bude kao neki hard rock. Još ove neke pesme sa prvog albuma Šarla su takođe bile i u Limunovom drvetu. Pa zanimljiva pesma je pesma Oko moje glave. Oko moje glave. Imamo emisiju koja se tako zove televizijsku, dakle to sasvim sigurno nije slučajno.
pesma je odlična i Milan je napisao u fazi kada je bio u Limunovom drvetu, a eto, kasnije je postala poznata širom planete kao pesma Šarlo Akrobat. U jednom trenutku u Limunovom drvetu je došlo do izvesne transformacije. Tako smo se napravili tu zajedno sa Gagijem i sa Milanom smo nastavili taj život Limunovog drveta koji je jako kratko trajao. To je ono, da kažem, jedna svirka koja je potpuno promenila pojam rock'n'roll u Beogradu. Svi to znaju, znači bio taj koncert od Pankrta, koji nije slavno prošao u smislu da je ta neka ekipa novih ovih pankečića je bila ljuta. Kao deca bogataša što su ovi posle postali ovi važni intelektualci koji su imali te kao šatro punk grupe. Oni su svi bili da uče engleski od mama i tata s dedinja u Londonu, pa su tamo kupili sve one opremu da izgledaju kao punkeri, onda su znali za punk i onda su oni svi došli da budu punkeri. Sad je bio pravi punk. Kao bila fora u punku da se ono skače tuku, da kako pogo da se igra, bila je fora da se poliva pivom i bila je fora da se pljuje šlajmare. Ove, sad to je u Srbiji najviše im je leglo da pljuju šlajmare, tako da je to ceo koncert izgledao tako što se ono jače od pojačala se čulo oni odvratni zvuci ono i letele su oko šlajmare ka njima. Kak je bilo u šlajmarama, brada, ne možeš da veruš. Ja se stavio sa strane, to je stvarno izgledalo šokantno, jer su oni bili mlađi od nas, ti u publici od ovih, znači na Bini su bili moji vršnjaci. I tačno se videlo kako sada, na primjer, Koja i Vd, prvo što su oni basisti i bubnjar, pa mogu malo se štekati iza, ali oni su sad znali da je to kao novo vreme koje dolazi, koje je anti-hipika i sve to. I oni su se smeškali, njima je bilo to onako kao, wow, zanimljivo. A Gagi je čovjek bio šokiran. Gagi je bio potpuno u fazonu, da li ste vi pri sebi, vi pljujete šlajmare na moj novi humbucker. Njemu se to nije dopalo. Gagi ono nije nastavio. Mi smo malo sedeli, razmišljali i shvatili da to više nikako nije bilo drvo i da moram nađem neko novo ime. I onda je potom nastao Šarlo Akrobat. Ja sam to vreme totalno otišao u neku drugu priču, tako da sam uleteo u neku kombinaciju neke grupe koja se zvala Kako Ko. Tu se Milan nago presekao, jel tako? Tu je promenio negde stav. Presudan moment je u stvari bio koncert grupe Rac u Beogradu. Mislim, ja se sećam da smo ono, svi bili na tom koncertu. Sećam se tačno da smo i Milan i ja imali kose ono, do ramena i da smo se dva dana posle tog koncerta sreli kod konja i da smo se obojica šešali na ovako kratko. To mi je ono i dan danas ostalo u sećanju. Tako da to je u stvari bio beogradski koncert koji je onako imao presudnu ulogu za te neke ljude koji su u stvari definitivno onda se okrenuli prema tim nekim novim bendovima kao što su bili Gang of Four ili Stranglers ili Patti Smith ili ceo taj neki novi zvuk magazine grupa, znači ovaj, ne toliko kao onim bazičnim punk bendovima kao što su bili u to vreme Pistols ili Clash, ili, nego znači ovo nešto što je bilo više kao i neka psihodelija, baš ba, ono, magazine, Talking Heads, ti neki bendovi su ovaj, dosta uticali u stvari na tu ekipu ljudi. Znači Limunovo drvo se pretopilo, kao što znamo, prvo u Šarlo Akrobatu. A Šarlo Akrobata je možda najvažnija beogradska grupa svih vremena. I Katarina II. Mogla se posmatrati kao inkarnacija Limunovog drveta. Ima elemenata da se kaže da je Katarina
bila neka vrsta ono reinkarnacije onoga što je radilo Limunovo drvo, ali u Limunovom drvetu su postojali i Mikica, a onda je ovo bio već kao samo Milanov bend, tako da nije bilo tog Mikicinog dela, ono, cele priče koje je takođe davao ono bitnu boju i uticaj na ono što je Limunovo drvo radilo. Tako da ima osnova u stvari da se kaže da je u stvari Limunovo drvo na neki način ta neka Milanova linija koja je bila zastupljena u Limunovom drvetu, da se ona ponovo pojavila kao neka ovog puta apsolutno dominantna dominantni stil i uticaj u Ekaterini, zato što je to pre svega bio Milanov bend. Muzički mi je više pripadao tom žanu koji je posle nastavio kroz Ekaterinu nego Šarlo Krobati. Neverovatno je sazrao brzo posle te priče. Vratio se na neki način taj neki kao modernizovani progresiv zvuk koji je bio aktualan u Limunovom drvetu, on se na neki moderniji, savremeniji način zapravo ponovo pojavio u Katarini drugoj i posle Katarini velikoj. Način aranžmanskog razmišljanja, kompozicija, način možda tretiranja tekstova je, iako svirački je to bila sasvim druga priča, je imao neke kooperativne elemente i može se smatrati Limunovo drvo nekakvom bazom. Kasnije se pretočilo iz jednog agregatnog stanja u drugo. Posle, kad sam čuo za ovaj EKV, to je za Katarinu drugu u to vreme, oni su rekli, to su oni iz Limunovog drveta. Kao istorija umetnosti gde praistorijske slike na zidovima pećina koje su sačuvane zapravo već donose pokret koji će naslikati Leonardo u renesansi i Michelangelo i koji će posle zaživeti kod Maybridgea u pokretnoj fotografiji i u filmu kao pripovedačkoj umetnosti 20. veka. Tako je u ovom slučaju imamo neku praistoriju ove naše velike grupe u kojoj pojačava fetiš i značaj sama činjenica da nije snimljen zvanični studijski album. Bend jednostavno je nekako se svrstao u onu kategoriju kojoj nije suđeno da napravi ozbiljnu karijeru, da objavi album, bar jedan, da ostavi nekakav dublji trag, nego je više poslužio kao rasadnik talenata, znači kao mesto, odnosno stanje iz koga se posle rodilo nešto veoma važno za tadašnju jugoslovensku scenu. To da kažem, postavlja stvari na svoje mesto i na neki način ono objašnjava šta je Limunovo drvo značilo za ovaj grad i uopšte za rock'n'roll. Kasnije si pokazao da je Milan odličan autor, stvari jedan od najboljih kod nas. Milan je kroz sve to vreme neko koje smo proveli zajedno sarađivajući, on je stvarno čovjek radio i stvarno je verovao u to što radi i čitav svoj život je posvetio tome. Dana telefonom pre nego što je on umro. Ja sam čuo da je nešto bio bolestan, ovo ono. I okrenem ga telefonom i Keva njegova se javi i kao, evo ćeš Mišu da čuješ ovo ono, i kao, da, kako ste vi sve, znaš ono. I i ništa, javio se Milan onako, videlo se, mislim, užasno to kako curi iz njega prosto život, ali bio je skroz u fazonu koja je spremao neke duvače i to kao ubacuje neke nove fazone, tako da do kraja je bio to što je imao da je film u glavi, ali mislim bilo je potresno svakako. To je na mene ostavilo zaista snažan utisak jer je on bio jako veliki simbol, kulturni simbol i simbol generacije. Neverovatan ljubitelj pravde, znači nepravda ga je bolela.
sve najbolje u Mitiju. I Dule pokojni Ed. Ne. Evo ovo, ovo je ono što se dešavalo sa Limunovom drvetom. Ostalo je more, ostalo je sećanje, ostalo je neki grič, ostala je neka svirka, to nešto o čemu govorimo danas kao veoma važnom i vrednom, ali u to vreme nas nisu ni mnogo volili ni mnogo podržavali. I eto, morao da prođe onako dosta godina da bi se shvatilo u suštini značaj te skupine ljudi. Imaju tu dubinu i tu preko potrebnu metafiziku koja je u najvećem broju slučajeva i na današnjoj rock and roll sceni mnogim bendovima nedostižna i nepojmljiva. Nekad su neke stvari dragocene i ne gube sa svojim vremenom. Ali jednostavno ono, to nikada nije do kraja izašlo. Nije onako, da kažem, postalo dostupno širokim narodnim masama. Ja ne znam kako danas stvari stoje sa tim njihovim snimcima. Ja se sećam samo da mi se urezao jedan stih Stariš dok si mlad. I mislim da ga je Milan napisao i to mi nekako ostalo u glavi i sad ovako kako godine prolaze u stvari shvatiš da si stariš dok si mlad i da već tada te neke godine koje su za nama se naravno neće ponoviti. Teško odgovoriti na pitanje da li je bilo lepo kad si imao 20 godina. Naravno da je bilo lepo kad si imao 20 godina. Kad imaš 20 godina sve ti je dobro. Zato je to vreme za mene bilo toliko lepo i važno. Osjećam da neke dame osmehe bez smisla, možda večno da ga zagrabim i da nosim žalbu pod miškom. Moje život skrenuo u vode, linih reka i kratke trave. Uvek znam šta me napred čeka, zato nisam više budan kao pre. Ako tražiš u meni onaj odsjaj, vatre što je prestala da gori, nećeš naći niti iskru što se protiv snova bori. Ako tražiš u meni ono vreme koje prođe, ali me ne taknu, nećeš naći niti časak da ti malo lakša vreme. Mikica i dan danas, evo, čovjek, mislim, dalje svira. A on je bio pevač i on je dan danas pevač. Moje život skrenuo u vode, bilih reka i kratke trave. Ostao sam u sred ovog grada, kao mrtvo krvo po kraj puta. Ako tražiš u meni onaj odsjaj, vatre što je prestala da gori, nećeš naći niti iskru što se protiv snova bori. Ako tražiš u meni ono vreme koje prođe, ali me ne taknu, nećeš naći niti časak da ti malo. Limunovo drvo je fantastično meni i bilo uvek kao neka beba te, da ako gledaš karijeru neku kao ili neki taj život muzički, to je bio početak i stvarno je bilo super. To opet, znači opet da se kupi Limunovo drvo, stare, da. Pa mi smo nešto pričali, Mikice i ja, pa smo im otvirali one dve pesmice, nešto na brzinu, u SKC-u. Za Milana. Yes. Ruckanje mi onako prija, ali nemam zaista neke ambicije, to sve
da se oformi ponovo i to ne znam prvo kako bi uspeo fizički, mislim da ne bi mogao, jer ne bi mogao, znaš, trebao bi da budem tu u Beogradu kad bi tako nešto radio ili makar negde bliže, znaš, a ovako je malo komplikovan. Hvala vam veliko. Gagi je i dan danas bi odličan gitarista i šteta je što u stvari se povukao iz aktivnog sviranja. Žao mi je što je nekako nestao sa te naše scene, nije ostavio nekog dubljeg traga kao gitarista, a zaslužio. Još jedno veliko hvala.